Pirotski radnički je posle 19. kola Srpske ligi Istok opet usamljen na vrhu tabele sa tri boda prednosti odnosu na Dubočicu iz Leskovca. Beli su na gustovanju brzom brodu savladali ekipu OFK brzog broda sa 3-0. Golove su postigli Stojanov, Nemanja Mančić i Đurović. Najveći rival za prvo mesto ekipa Dubočic iz Leskovca poražena je na gostovanju u Knjaževcu od Timočanina sa 2-1, tako da Beli opet imaju tri boda prednosti. U narednom kolu Radnički dočekuje u nedelju u Pirotu ekipu Vlasine iz Vlasotinca. Košarkaši Pirota pobedili su u predposljednjem kolu play-offa za plasmanu košarkašku ligu Srbije ekipu Radničkoj iz Kragujevca sa 85-78 i tako naneli drugi poraz z novom prvaku lige i povratniku u elitu kako je u Zemunu borac pobedio ekipu Džokera i Sombora, košarkaški klub Pirot ima mogućnost da se pobedom protiv Džokera u Somboru ponovo plasira u košarkašku ligu Srbije. Za to će našim košarkašima biti neophodno ubedljiva pobeda već od 18 pojene razlike. U 18. kolu zone Istog, Tanas Korajić je na gostovanju u Boljevcu, u golom Todorovića savladao ekipu Rtnja sa 1-0. Istim rezultatom Lužnica je u komšiskom derbiju pobedila u Babušnici Pirotsko jedinstvo, gol odluke postigo je Vasić. Balkanski je na gostovanju u Sokobanji bio bolje odozren na 3-2, dok je Rajko Mitić iz Bele Palanke poražen u Knjaževcu od ekipe OFK Knjasa 2-1. U derbiju druge lige futbalerke Pirotskog Radničkog pobedile su na gostovanju u Jagodini stojmenu ekipu sa 3-2, golove su postigle Tamara Trajković i Ana Pejičić 2 Ovom pobedom naše futbalerke već sada su obezbedile ekspresan povratak u Prvu ligu Srbije. U 16. kolu Treće lig istog futsal klub Irgos je u Halikej poražen od lidera prvenstva ekipe Bele crkve iz Kuršumlije sa 7-4. Golove za naš tim postigli su Bojan Kostić 2, Jonić i Nikolić. Klub malog futbola Pirot je sinoć u Halikej savladao Jagodinu sa 6-3. Golove su postigli Marko Pešić i Simonov po 2, Vacić i Lazar Filipović. U derbiju 15. kola drugi ligi istok od Bojkaški klub Piroti u sjajnu atmosferu u Hali Kej namučio lidera prvenstva i jedinu neporaženu ekipu u ligi Topličanin iz Prokuplja. Meč je završen pobedom gostujućeg tima 3-1 u setovima. Istim rezultatom od Bojkašice Pirota su u Hali Kej u regionalnoj ligi Niš savladala ekipu Pini iz Aleksinca.